Miloše, sada si sigurno na svom omiljenom mjestu na svijetu, jel da? Pa rekao bih da je mi ovo jedno od omiljenih mjesta na svijetu, naravno uz uži krug porodice, drugara. Mislim da ovo i pripada tome jer ovdje su mi svi drugari i porodica mi je uvijek na stadionu kad igram, tako da je to činjenica. Dobro, i za tebe je sever. Da li si se poželeo Marakane, Srbije, Beograda, svakako? Pa jesam, poželeo sam se najviše od svega toga što si navela, poželeo sam se Marakane i utakmica i fudbala generalno ovdje gdje igram, naravno što opet kažem uz moju porodicu kao podršku i sve drugare i to, tako da sam se stvarno poželeo i jedva čekam da krenem i da počnem. Dobro, ovo neće biti običan intervju, samo da ti kažem to na početku. Ja imam jedan kviz za tebe. Dobro. Verujem da sve moje drugare, a naravno i mene, zanima koliko si ti u stvari pratio Zvezdu dok si bio u svom prethodnom klubu. Dobro. Koliko si pratio Zvezdu? Pa vidi, zapravo, generalno ovaj drugi deo kad sam ja otišao iz Zvezde, mislim da sam pregledao sve jednu utakmicu u domaćem prvenstvu. Mislim da kupove nisam stigao da pregledam, ali u principu sve sam gledao. Vidjet ćemo da li ima pitanje. Pa dobro, sad nemoj mi sad gol, getere, rezultate i to, ali generalno sam pratio, da. Možemo da krenemo sa kvizom, jel da? Naravno. Hajde, neka prvo pitanje bude, šta misliš sa kojim klubom smo odigrali najviše utakmica u prethodnoj sezoni? Sa kojim klubom najviše utakmica? Da. Plave dresove nose, sjetit ću se. Imali su dobre rezultate? Jesu, imali su dobre rezultate i trener im je jako dobar i pošten. Ja mislim da je čak i čovjek koji je najduže na klupi u klubu u Srbiji. Da, da nije slučajno mladost slučajno. Jeste, bravo. A na to sve si znam. Mislio? Jesam, majke mi moje. ovdje je bila pomoć prijatelja, ali nema veze, priznajem ti ovo kao tačan odgovor. Sve sam znao, majke. Blizu Užica je klub. Dobro, sve, da, to je okej. Okay. Kaže, to nije bitno, dobro. Ja uvijek volim da pomenem Užice, ti to znaš. Svaka čast, tako svi da. Volimo mjesto odakle smo. Tako, a ti si? Iz Knina, Orlić, Knin. Tako. E, dobro, vreme je za drugo pitanje. Dobro. Zanima me, da li si pratio utakmice koje smo odigrali na pripremama? Jesam, pratio sam, sad ne znam da sam pratio sve, ali znam da ste igrali protiv Zenita, protiv Kluža, igrali ste protiv austrijske, ja mislim, jedne ekipe, da li drugoligaša ili nešto tako. Tako da, pratio sam i još jedna utakmica je bila Cluj Zenit, Austrijanci. Dobro, okej. Okay. Moje pitanje je, da li znaš... Imao sam ja pripreme. Da, dobro. Vidjela sam da si bio u Salzburgu, to je bio deo priprema. Da. Dan slobodan. Slikao si dan se i na stadionu. Dan slobodan je bio, da. Onog čuvenog. Svega sam se prisjetio, da. Dobro. Moje pitanje je, da li se sjećaš bilo kog ishoda od tih utakmica? Pa znam, sa Zenitom je bilo 1-0 da smo izgubili, sa Klužom je bilo 1-1 i sa Austrijancima mislim da smo dobili 3-1, eto. Dobro, to je najbitnije da si rekao tu pobjedu od 3-1. Bravo Miloše, pa nisi loš za sada. Pratio sam. Nisi loš za sada, dobro je. Moje sljedeće pitanje je, da li znaš koje su sve nova zvezdina pojačanja? Pa mislim da znam, mislim da je golman Vasiljević, Pankov štoper iz Niša što je došao. Znaš i pozicije svakako, dobro dalje. Žander, levi bek, Kanjas što igra u sredini, Tomane mislim da je špic što je došao, da. Čekaj da se prisjetim, da li si sve rekao? Verovatno jesi. Yes. A sada ćeš ih i upoznati u slučionici. Pa da, evo i ja sam neko možda pojačanje tu, možda. Ne znam, vidjet ćemo. Zaboravili smo, zašto nisi rekao i ja Miloš Degnek, ali ti si se vratio. Ti si nam nekako kao nisam domaći. Nisam pojačanje, ne, da. Ne, ti si ja kao sam domaći ovdje. Da, da, da. Ja to tako gledam, a pa, verovatno i ti. Lepo je to, da. Sad kad uđeš u slučionicu, sve će ti biti poznato. Sve mi je stalo, sve znam. Igrači te znaju, svi te znaju, trener te odlično poznaje, tako da sve je okej. E, dobar si za sada, ja imam još dva pitanja za tebe. Da li znaš kojim rezultatom smo pobedili Partizan? Mislim, posljednja pobjeda nad Partizanom, koji da rezultat je bio na kraju? Pa igrali smo na Marakani, mislim da je bilo 2-1 ovdje, protiv Partizana smo pobedili. Ja mislim da za tebe nemam pitanje koje ne znaš. Dobro, posljednje pitanje je,
šta je sve novo na Marakani? Ako pratiš kanal Zvezda Kids... Pa dobro, evo imamo... E, pratiš kanal Zvezda Kids? Pa nekad gledam, iskreno ti kažem, gledam i Zvezda TV često gledam. I onaj minut sa Zvezdom na Instagramu uvijek pogledam. Aha, to je ta nostalgija tamo, da, za kuću. Pa šta je novo, evo ovako šta je novo. Nove su ove... A sada on gleda kao... Stolice su okay. Nove, novi je semafor. To je nova VIP tribina, znaš? Dobro, pa znam, dobro to. Dobro. Nove su stolice, novi je semafor. Semafor je jedan od najvećih u Evropi. Da, to znam. I nove su ove nalepnice, ovo u Člani se, budi deo Zvezde. Dobro. To, tri zvezdice na grbu, na ovim ovdje tapeticama, ovdje na ovome. A on svaki detalj gleda. Dobro, to... još nešto? Pa ne znam, ne bi... Pa dobro, i trava što se napravila nova, dobro to, nisam mislio sad baš na to, ali... Da, pa dobro, to se podrazumeva, ali dobro, i trava naravno, ko tepih. I da li si primetio Delia Shop, novi? Jesam, video sam ga i to sam video kako još, to, lepo to sam davno da. Video, jako lepo izgleda i stvarno svaka čast i radnicima koji su to uradili i ljudima koji su imali tu ideju za to. Svaka čast, ti si se odlično snašao. Da. Mislim da smo te lepo dočekali i da, eto, ponovo si deo kluba, prošao si test. Hvala. Ja mislim da ti znaš skoro sve o Crvenoj zvezdi, nema potrebe više da te pitam, ali, naravno, sada prelazimo na onaj klasični deo intervjua. Dobro. Znaš da si tako ozbiljan? Ne, ne, pa ono... Vidim da si baš uzbuđen, mislim, nekako pokušavaš to da sakriješ. Pa jednostavno mi je drago što sam ovdje, ali trema je tu, jer ipak sam opet novo ovdje, razumeš, dosta se stvari promijenilo u slačionici, par igrača je otišlo, par igrača je došlo. Ipak očekivanja su ista za uspehom, za pobjedama i to nosi teret sam svoj i naravno očekivanja su velika i mi moramo da ispunimo što više od njih što možemo i da naravno da svi ljudi budu sretni ovdje. Dobro, evo iskreno da ti kažem, ja sam presrećena zato što si se vratio jer ti si uvijek bio spreman za saradnju sa kanalom Zvezda Kids i to me posebno raduje, bar ćemo imati nekoga koji će uvijek sarađivati sa nama i biti raspoložen za razgovor. Svakako da li želiš da potpišeš novi ugovor sa kanalom Zvezda Kids? Da radim sa vama, Spremit ćemo ga u nekoj narednoj sezoni, ali može? Može, naravno. E dobro, sam da te pitam još nekoliko pitanja, naravno, možemo da krenemo dobro. Ka dole. Eto, da bude dinamičnije ipak. Vidjela sam da si često nosio zvezdine majice u Saudijskoj Arabiji. Da. E, zanima me, da li si nekad na treningu u tvom prethodnom klubu otišao u zvezdinoj majici i ako jesi, kako su ljudi reagovali na to? Pa jesam, išao sam na treninge, ali generalno kad pogledaš majica je kratki rukava, nije nikakva sad nešto majica da vređa ili drugu kulturu ili bilo šta. Ne mislim da vređa, ali prosto ne, eto, ne, to je tvoj... Pa da, razumijem. Vidi, generalno momci tamo i ljudi nisu nikad ništa loše rekli, nisu ništa mislili, a ja nikad naravno nisam ni forsirao nikakvu tu priču, tako da ja kad dođem u jedan klub, ja... Da. Pogledaš njegov Instagram i sve zvezde. Pa dobro, šalim se, naravno, šalim se malo. Znam, ali... eto, čisto sam te pitala, sam vidjela da si baš često nosio zvezdine stvari, na Instagramu sam gledala sve to. Tako da li su možda neki ljudi prepoznali majicu, pa taj grb ili... Pa jesu, par ljudi ima u Rijadu, ima par ljudi u Rijadu koji su naši i pitali su me često za majice, za dresove i tako to, naravno, ja nisam imao ništa tamo. Sad ćemo da vidimo. Si li im obećao da ćeš im poslati? Nisam, nikad ništa ne mogu da obećam nikome, samo ono što sam siguran, to mogu da obećam. E, da li je istina da si skoro svaki dan odmora proveo na Marakani? Ne kažem svaki, ali skoro svaki. Pa mislim da sam svaki drugi dan dolazio ovdje, svaki drugi dan sam dolazio ovdje jer sam išao da treniram, trčao sam od stana, od brata mi do ovdje i nazad, to mi je bio trening i jako mi je lepo bilo i osjećao sam se super. Tako trening i užitak, naravno. Da, naravno, sve zajedno. Da, često smo te vidjeli ovdje pa na Marakani. A mene zanima, da li si tada imao u glavi da ćeš se, eto, već posljedno, možda mjesec dana vratiti ovdje na Marakanu i... Pa iskreno ti kažem, nisam imao to u glavi jer strogo sam bio vezan tamo sa ugovorom i naravno sve je to profesionalno i korektno, tako da nisam se nadao, nisam iskreno mislio da će se to desiti. Znao sam da će se to desiti kad tad u budućnosti, ali nisam mislio da će se desiti ovako brzo. Dobro, što misliš kako ćete dočekati igrači i stručni štab? Pa voleo bi da me lepo dočekaju, da svi budu nasmejani, da svi budu pozitivni, da svi imaju isti cilj kao i ja. Mm-hmm. I mislim da će super da se slažemo svi, da bude super. Ja mislim da su navijači oduševljeni.
zato što si se vratio. Ja sam vidjela po internetu baš dosta kače ovu vest i vidim da su oduševljeni, srećni su jer ipak ti si nam donekle i pomogao da uđemo prošle godine u Ligu šampiona. Sećaš se tog Salzburga, mislim, stalno pričaš o njemu, ali eto i da se prisjetimo ta dva odlična gola, to jest dve asistencije i onaj gol. Ti nećeš i dalje da priznaš da je to Benov gol. Jeste. A bio je njegov, ali... Benov je gol, ali vidi ovaj... Ali neće. Drago mi da sam ostao navijačima lepim sećanjima. I sve to, ovaj... Ali vidi, stvari u tome što nisam ja ništa tu doneo Zvezdi. Ovaj, tu su bili... Tu su bili i Krstičić, i Radonjić, i Milić, i... Ne znam sad, i Srnić, da ne nabrajam sad sve živo, ove momke koji su otišli, i Vojadina koji je otišao sad nedavno. Da, naravno, tu su svi kao tim, ali... Svi smo mi to uradili, ja sam imao možda malo neki veći učinak u tome, da. Ali meni bi bilo drago svakako da bilo ko od nas je to uradio. E, svaka čast. I još jedno pitanje za kraj, šta misliš, na početku smo eto, razmenili nekoliko zvezdinih stikera, šta misliš, da li će se jednog dana i tvoj stiker naći među njima? Pa možda, eto, ako se nađe, ja, bit će mi drago. Koji tekst bi ti stavio na svoj stiker? Pošto svaki stiker ima neki tekst. Možda pa ne znam. Vratio sam se kući. Možda to ili možda samo... Možda je to odličan opis. Pa verovatno to, samo tako nešto. Vratio sam se kući ili tako nešto. Nešto jednostavno. Dobro, baš mi je drago što ćemo sarađivati. I također. Još jednom ti čestitam. Hvala. I eto, to je to. A sada požuri u sočionicu da se vidiš sa igračima. Vidim da si uzbuđen. Jesam. Neću ja ti zadržavam više. Već mi kao cupka ode. Kao Anja završava i bit ću tu narednih ne znam koliko. Vidjet ćemo. Ali tako je. Profesionalizam moramo u sočionicu. Profesionalizam, dobro. Tek ovaj, kreće ovo takmičenje i Evropa i sve to. Ali to je bitno od početka da se bude. Družit ćemo se i hvala ti puno. Nemamo. Još da kažemo, znaš, sećaš li se, šta evo kažem, zapratite se kanal Zvezda Kids, lajkujte ovaj video i... Ćao drugari. Ćao drugari. Ćao drugari. Bravo.